Dobro večer, Dina, jesi dobro? Dobro večer tebi, jesam, hvala na pitanju. Kako poznaješ, to je zapravo, da li poznaješ Aneli? Ti si samo došla sa svim dokazima protiv nje. Pa, poznajem, mislim, ja nju poznajem i dobila sam ja dokaze od jako povjerljivih osoba, ali naravno mi smo se i susrećali više put, tako da ja mislim da imam najbolje dokaze što se tiče nje. Šta su, koji su to dokazi protiv nje? Pričalo se o zadruzi, o njenoj prostituciji, krađama, spletkarenjima, kockanju. Šta je zapravo istina od svega toga? Je ima li istine u svemu onome što se navodilo? Ima istine, sigurno. Ona je u Dubrovniku se prodavala za 50 eura. Gde? U Dubrovniku. U Dubrovniku, da. I ona kada je imala 18 godina, bila je u vezi s oženjenim muškarcom, on je imao 50, imala je jako problema zbog toga. Ona je njemu pravila svađe da ostavi ženu i da ostavi djecu, ali on to naravno nije htio. Ko je taj čovjek? Je li on poznat javnosti? Čime se on bavi? Nije poznat javnosti, ne. Dobro, znači nije neko, ali je neki imućni čovjek, pretpostavljam. Pa jeste, da. Je li ga ti poznaješ, znaš o kome se radi? Ne. Dobro, ali znaš, dobila si informaciju. Znam, sa kim dobila sam je... informaciju i to je sigurno tačno ta informacija, zato mm-hmm. što ona sad optužuje da je nekom preotela, da su joj preoteli muža, a u stvari i ona je to isto radila, tako da nema ona šta koga da optužuje za nešto što je ona isto radila. Dobro, znači ona se prodavala za 50 evra i kao sa 18 godina je bila sa tim starijim čovekom. Da li, za to što kažeš, recimo da se bavi, da se prodavala za 50 evra, znaš, ne, si možda čula od nekog, bila sa nekim ko je platio njoj 50 evra da bude sa njom? Jesam čula od jednog muškarca koji... Znači to je provereno? Da, provereno, koji je bio s njom i koji je rekao da je platio 50 evra za seks. Što znači da je cilj njenog ulaska u zadrugu šta, da poveća tarifu ili šta? Definitivno, da postane popularna na osnovu neke druge osobe i na osnovu toga da ispane žrtva u očima naroda, da bi narod za nju glasuo. Ali ona samo igra dobru igru. Ona je to sve isplanirala. Ona ne može u mjesec dana, ako je se rastavila sa svojim bivšim čovjekom, ali nikad ona nije bila ni udata za njega, oni su samo bili vjerski, uopšte nisu ni živjeli zajedno. Ne može ona za mjesec dana to sve isplanirati, to je ona već dugo planirala za to i ja mislim da ona ne treba uopšte da glumi žrtvu. Šta misliš, da li treba da se plaši tvog ulaska u zadrugu? Ja mislim da njoj uopšte neće biti dobro, kad ja nju postavim par pitanja koje ona zna da je to istina. Ja sam sigurna, namjesto tri leksaurina ona će piti šest na dan, tako da to je 100% sigurno. Ti si neko koje, i sama ste rekli, imaš dokaze za sve što govoriš, znači nisi uopšte nepripremljena. Koje dokaze ti to imaš u telefonu? Eto, za početak isplivale su danas neke prepiske, tačnije snimak je isplivao gde je ona njemu polupala flašu, on se oglasio i nakon toga da je dobio flašu u glavu zato što nije htio da je nabavi narkotike. Tačno, to je istina. Ona je bila jako nervozna taj dan i ona je tražila od njega, pošto je to je trebalo izgleda nije dugo uzimala i on nije htio i on nije bio za to i ona je njega udarila flašom u glavu. A je li ona ikada se ona lečila od bolesti zavisnosti? Nisam sigurna sad, pošto nemam tog papira da potvrdim te riječi, ali ja mislim da ima tu istinu. Dobro. Da li je imala probleme sa kockom? Je li kockala? Jeste. Da li znaš koliki novac je trošila, da se zadužila, je li uzimala pare od kamataša? Ona... Kako je nalazila uopšte novac, pošto ona novca nije imala? Ura, ali ti ćeš morati dokazati čije su firme i odakle ti tolika auta i sve ćeš morati dokazati. Ganjat ćemo se tako. Pa važi, onda važi. Alimentacija od 150-250 eura da čovjek vozi tolika auta i živi u takvim kućama, sve će se to treba dokazati. Sigurno da je. Da. Dobro. Pa dobro, dokaze ćemo onda vidjeti, sve tvoje i moje i to je to. Da li pored nje imaš još informacije? Da, gdje ti misliš da živiš, u kakvom? Živiš u Austriji, čovječe. Da zaista dosta toga znaš. Pa to tvoje, okej, da ćeš dobiti stvari, ne znam što sam ti ja to loše rekla, osim da imam prava kao žena. Ja imam prava tu.
jadan si. Sam mi rekla danas, ja sam joj najbolji prijatelj, a ja ću ti sad zvati, evo kunim ti sad policiju odmah u Austriju. Tako da Čekaj, ti si jedno govno bolesno koje meni uporno spominje, jebem li ti ma, jebem li ti familiju, cijelu cigani jedni. Kome ćeš prožiti ruku, kome nećeš? Pa ovako, što se tiče toga, ja ću sve da pozdravim, ali ima njih par ljudi koje ja podržajem, koji će zaista pružiti ruke, ostalim ću samo pozdraviti, to je to. Dobro, reci mi, da li si ti sad sam se setio, si ti možda imala bilo kakav kontakt sa njenim bivšim dečkom? Sa Asminom? Ne, samo pratimo se na Instagramu i vidjela sam isto neke stvari da on izbacivo. Ti se javljao uopšte on? Ne, nije. Nije mi se javljao, ali... Kako si ti onda došao do svih tih snimaka, prepiski, glasovnih poruka? Nekog imaš neki izvor sigurno? Naravno, ja sam to rekla, kad dobiješ dokaz od pouzdane osobe i znaš da je to tako, ne bojiš se ničeg. Znači, to je osoba koja njoj generalno želi da, kako se žargonski kaže, u život, jel tako? Definitivno, to je ta osoba kojim je ona misla uništi život, ali ispostavit će se na kraju da će ona samo sebi ga uništiti. Aha. Dobro, i isto me zanima, i povlačila se po medijima da je aljkava, da je prljava, da je štrokava, je li to istina? To je istina, da. Uopšte nije, ne vodi brigu o svojoj higijeni. Jako je bila neuredna i jednostavno njen bivši čovjek, on u zadnje možda 2-3 godine nije mogao s njom uopšte spavati zato što je svoj prljavi veš bacala, znači, na vidna mjesta, svoje mjesečne cikluse kad je imala, znači, svoje uloške bacala isto na vidljiva mjesta, tako da ja mislim da je to sve jasno. Ti si ušla potkovana što se tiče Anelija. Reci mi, šta narod treba da zna o tebi? O meni? Da. To će tek da saznaju. Ajde, ne malo samo da im zagolicamo maštu. Da li si ti bivša devojka, bivša žena, jel imaš muža, nemaš muža, da li si imala nekog dečka koji je tajkun, koji je neki kriminalac, ajde nešto da nam kažeš. Imala sam ja jako burnu prošlost, bila sam u vezi sa jednim zvijezde Granda, Denis Kadrić, bili smo 9,5 godina u vezi, živjeli smo 2 godine, posle došlo je do prekida i on je mene prevario, ja sam dobila dokaze i ja sam njega pustila. A čekaj, jel nisi mu se svetila? Nisam, ne. A kako te prevario? Zašto te prevario? Pa imao je, on je imao američku turneju, odšao je za Ameriku i mislio je da se to nikada neće saznat. A ja kao ja uvijek dobijem dokaze, uvijek dobijem ono što želim. Ja sam iskopala, to znači on je bio u Ameriki, ja sam sve iskopala. Svaki njegov korak, svaki njegov, bilo gdje da se on pojavi, ja sam znala gdje je on. Čekaj, Denis Kadrić, je li tako? Da. Njega zvala Marija Denis Lajsna, je li to on? Istina. To je on? Da. Dobro, nisam znao o kome se radi, pa sam se sada setio. Je li zaista Lajsna, kako Marija kaže? Jeste? Da, Lajsna. Nije sam sa sobom? Pa nije, sad je trenutno s bivšom ženom, kako sam ja čula. To je ta ista žena koju su pričali da sam ja njih rastavila, ali to uopšte nije istina. Ko danas može da rastavi ženu i čovjeka koji se voli? Znači, ne postoji ni jedna žena na ovom svijetu da to uradi ako on nju zaista voli, ako on imaju sretan brak. Evo, danas su vas uslikali zajedno, vidjeli smo i na Instagramu, na društvenim mrežama vaše zajedničke slike. On je objavio, ti si objavila. Negdje svaka devojka koja bude sa takim, vezuje se da mu je devojka. Da li je to slučaj i sa tobom? Pa evo, ovako, ja ne mogu sad da kažem da sam ja njemu djevojka, a što se tiče taki jako jedan gospodin, jedna dobra osoba i, kako kaže Teodora, tu je on u svakom smislu da mi pomaže. Dobro, znači on je tu da ti pomogne, da se pomognete, što kažu međusobno. Da, jedno drugom, tačno tako. Kad možemo da očekujemo tvoj ulazak? Znamo da si bila na sistematskom, da si odradila sve, da je ugovor sprema, znači samo
samo da uđeš, je li tako? Tačno tako, očekujem samo ovaj poziv i kada oni meni kažu... I kreće haos. Zaista onda može da počne zadruga kada ti uđeš? Tačno tako, ima da napravimo, znači da napravim ja sa svojim ulaskom samo takvi skandal. Ja mislim da ljudi jedva čekaju moj ulazak, pošto moje društvene mreže ne prestaju pisat, zovu me kad ulaziš. Ja ne mogu reći kad ulazim jer trenutno ni ja to ne znam, jer ja očekujem, ali ja mislim da će to biti uskoro. Hvala ti puno na odvojenom vremenu i gledamo te u zadruzi i šta da kažem, pokidaj tamo. Hoću, hvala vam, prijatno.